Za danas u planu mi je da ispričam zatečeno stanje motora. Kao što sam najavio, danas nekih radova na motoru neće biti. U ovom klipu želim da kažem trenutno stanje motora. Ovaj motor sam kupio prošlog leta. Sa namerom da od njega napravim kafe racera. Kupljen je sa 31.000 pređenih kilometra, tako da je u jako dobrom stanju. Plaćen je 800 evra, naravno bez registracije. Kod ovog motora sam primetio da jedan cilindar nije u funkciji. Ja se iskreno nadam da je svećica u pitanju, ali to ću utvrditi daljim radom. Takođe, imam problem sa kvačilom. Ja mislim da je problem u ulju, generalno morat ću da zamenim ulje i u kvačilu i u prednjem kočenom sistemu. To je što se tiče ovog prednjeg dela. Što se tiče zadnjeg dela, doboš je ok, diferencijal je super, tako da ovde nekih većih problema i nema. Što se tiče guma, gume su u ok stanju, jedini problem je što su dosta stare. I potrebna je njihova zamena. To je bilo to za današnji klip. To je mali update trenutne situacije ovog motora. A u sledećem klipu možete očekivati... Crni jare, šta si to dovuko? Ima iki da bude lep ko lutka i da radi ko sat. A ko se razume u motore, on treba da zna da je najvažnija stvar. Motor u kamionu, a motor pogleda sve ovaj caca i ovaj njegovi brojleri ovde. Motor kreše ko kremen, ne verujete, molim?